ukupno imaju preko 200 konja. Ali ima to smisla, vidiš, ti to posmatraš sa loše strane. Ako nekom ko ima pare, ti naplatiš kaznu, on i dalje ima pare i ti njemu ništa nisi promenio. Ali kad mu oduzmeš vozilo... A znam, ali rekao, ako to uzmeš para nekom ko nema puno para, on osjeti, njega možeš edukovati. Ja, recimo, tim ljudima sa više keša, ja bi zakonim poneštio za njim. Pa, znaš kako, može, samo zato sam i rekao, treba malo se ušteluje taj zakon, da ne bude baš ono... Naš, znači mora tu i štelovanje, nije baš ono zvučnik od 5 vati i od 200 vati isto. Ovaj glasniji, ovaj tiš, koliko god da ga pojačaš. Tako da, ali opet to je svest i karakter ljudi. Znači, okej, nemam ja ništa protiv da imaš pare, da si bogat i hvala Bogu, svi treba da budu bogati ko pošteno, na pošten način stekne to bogatstvo. A i na kraju krajeva i da na nepošten način stekneš to bogatstvo, pa koja ti je to fora da se bahanališ? Ok, brate, klepio si lovu, uzao si ono Ferrari, pa vozikaj se, brate, da te vidi narod, nemoj da projuriš. Vozi se, stani, ono, pozdravi svoje fanove, da kažemo, znaš, ono, počasti one klošare na ulici, kupi bombu piva. Znaš, nemoj sada si ono kao ja sam sad. Znaš, niko nije ono jači od Boga i od... Znaš, ono, sile. Znači, budi kulturan, ono, budi otmen, budi šmekerica, budi ono, kad ti već Bog dao da imaš pare. Pa sad, da li na pošten ili nepošten način, to nećemo da ulazimo. Što kaže, ono, nemoj nikada me pitaš otkud mi prvi milion. Jer čini mi se da ne samo kod nas, nego i u čitavom svetu, prvi milion ne može da se zaradi na pošten. Pa dobro, tebe i mene to verovatno nikada neće pitati. Pa mi ćemo, ono, na livadu i... I te godine, ono, Srbija je ušla u Evropsku uniju. Pričat ćemo malo i o tome, ima dobra fora kad pitaju vozača Alfe da li ima neku manu, on obično kaže mana je to što nemam dve. Da biraš svoj auto i snova, šta bi to bilo? I šta si vozi uopšte sve kroz život, znam... Pa znaš kako naš čovjek razmišlja, a i ja tako razmišljam, ali sam se uverio da većina tako običnih ljudi razmišlja, bilo motor ili auto, kao koji bi volao da imaš, pa kao, kupio bi ovaj polovnjak, ono za 2000 evra i još jednog stranca za delove. Znači, nemamo tu svest, ono, da mi sad, ono, vozimo neku Bugatti, ono.